tako ne, ja sam, ne, Milan je rekao, Luna je rekla to, verovatno znaš zašto. I ja sam rekao, ja sam taj koji je, koji je nju odbio. Tako je. Pa dobro, zato što, pa ne, pa super. Pa ne, ali njega je Teodora napala. Ništa loše nisam ja rekao, ono sam što su oni meni rekli. Da se obrati možda, ja nikad nisam rekao da su ti gej. Pa oni su tako rekli. Nego sam rekao kad se pričalo se. Sa stolom si mu rekao, svađi pederčino je. A dobro, to je. Pa to ona govori. Ja nikad nisam rekao da je gej, samo sam... Pa i meni kažem, ti pederčino je jedna pederčina. Da sam mogao da te pojebem, pojebao bi te, nisam i to je kraj priče. Eto, to je to, apeko.